Dobro veče. A zašto? Ne želim nikog u garderobi da vidim. Molim vas. Ja sam se s Milutinom dogovorila gore ispred koga želite da ozvaćemo. Ovako ne možemo. Neka ih sada, pa ću ja da ih ispratim posle gore. Evo sa mnom kad završe. Ali čekaj. Tako je, Snežana, hvala. Hvala, Snežana. Pa onda... Pa niste zaslužili, ali ajde. Zašto? Pa mi smo uvek tu da vas ispratimo i ono da najbolje... Pa uvek vi mene ispraćate. Ajmo da se negde, ajmo tamo negde da se maknemo. Važi, gde god vama odgovara. I tamo, ajde. Zašto je gospođa besna? Što su mi se... Ja, ovde svetlo katastrofa. Ne možeš u garderobama, ljubavi, znaš. Ne, mora... Ajde.